da je vrlo jedna značajna informacija da se Luka odlučio da se vrati u Srbiju, pošto su bile spekulacije da on ne želi da se vrati u Srbiju, da ga ništa ne vezuje ovde u Srbiji. On je to dakle, prilikom i sam jednom rekao. Tako je, on je to rekao, verovatno da bi na sve malo što kaže naveo, jel da na pogrešan zaključak. Međutim, on je došao naravno da obiđe najpre svoju majku i svoje, da kažem, bliske ljude i prijatelje. E sad, naravno, njegov dolazak ovde nije baš previše drag pojedincima koji su se već u proteklih nekoliko godina zamerali i njemu i njegovoj porodici. Dakle, svakako oni koji stoje iza likvidacije njegovog rođenog brata, kuma, njegovog advokata, sigurno ne mogu mirno da sad u ovom trenutku i spokojno sede, jer naravno mogu se samo nadati osveti, jer ja ne verujem da će Luka Bojović dozvoliti da ta ubistva prođu u smislu neke krvne osvete nekažnjen. S obzirom na to da ste rekli, evo i upravo vidimo kako izgledao sam njegov dolazak na aerodrom Nikola Tesla u Beogradu po povratku iz Madrida i rekli ste da njegov dolazak nije baš drag pojedincima. E sada, da li vas čudi to što je on odabrao redovan let iz Madrida za Beograd i da njime dođe ovde u Srbiju i što je bio prilično zapažen, dakle, iako je njegova, on je u Srbiji, da razjasnimo, potpuno slobodan čovjek. Tako je. Ali da li vas čudi što bira redovan led da bi došao u Srbiju? Ne, naravno, on je, kao što ste i rekli, slobodan čovjek, ima pravo da putuje kako već želi, jel tako, i to je njegovo ljudsko i građansko pravo. On jeste bio zapažen zato što je bio u prisustvu dva, jel tako, policajca, sedeo je na tom zadnjem sedištu u zadnjem redu, stavljao je masku i kačket čisto da bi možda malo prikrio, vidimo da on ima potpuno novi fizički izgled. Znači, on vidno izgleda, je smršao, to smo primetili. Tako je, on izgleda vrlo lepo što se može primetiti, jel tako, znači njemu zatvor očigledno nije loš. Da ste očekivali nešto drugo, da neće izgledati pa, i tako. Pa, znate kako, običan čovjek kad kažete da ste bili, da je neko bio u zatvoru, pomislite, joj Bože, na šta sad liči, međutim, on izgleda odlično i uopšte se ne vidi neka, da kažemo, posljedica zatvorskog boravka, što samo govori da je verovatno vodio računa o sebi, da je vežba u zatvoru, trenirao, zdravo se hranio i vidimo da je u sasvim dobroj kondiciji. E sad, kako komentarišete čitavu tu proceduru od momenta kada smo Luku Bojovića videli na aerodromu u Madridu do onog momenta kada smo ga videli na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu? Govorilo se o bezbednosti i o ugroženosti njegove bezbednosti, njegovog života, a očekivali smo možda i tu pojačanu bezbednost, ako o tome govorimo, više policajaca, možda i neke druge službe bezbednosti, koje možda nismo mogli da primetimo, a verovatno su i bile tu. Ili je to uspešno sve prikriveno, pa mi ne možemo da vidimo, pa onda znamo samo za dva policajca u avionu i za neki tim ljudi koji je tu Luku Bojovića sprovao. Zar to ne bi trebalo da bude negde, ne ovako javno možda, ovakva deportacija čoveka kome je život ugrožen? Ne, mislim da je ovo zaista sprovedeno, da kažem, na visoko profesionalnom nivou. Budite sigurni da je taj avion bio pun pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Znači nisu samo ta dva policajca? Naravno, oni su, da kažem, negde transparentno bili izloženi, ali budite sigurni da je tu bilo još pripadnika Ministarstva, veoma obučenih, koji bi odreagovali u pravom trenutku na pravi način. Druga stvar, i Luka Bojović, kao što smo rekli, nije u ovom momentu, jeste on bezbednosni interesantna osoba i on će biti uvek bezbednosno interesantna osoba jer vezan je za određene kriminalne i organizacije i određene aktivnosti, iako mi ovde moramo uvek da poštujemo njegovu prezumciju nevinosti. On je nevin, odnosno čovek koji nema apsolutno nikakvu krivičnu odnosno, prijavu. Odnosno slobođene krivice zbog nedostatka dokaza. Tako je, dakle, govorimo o potpuno jednom čoveku koji nema apsolutno nikakav problem sa zakonom u ovom trenutku. Ali mi svi znamo naravno da je on bio povezan i upravo ta njegova povezanost i podiže stepen predostrožnosti kada je on u pitanju. Ne samo u strahu da će on možda izvršiti neko krivično delo ili neko ko je njemu podređen, nego što i on sam može biti meta određenog krivičnog dela. Baš zbog toga, zato sam vas to i pitao, negdje smo se mi svi začudili, ali očigledno, kao što kažete, da je ta bezbednosna procedura drugačija, da je verovatno mnogo veći broj ljudi bio i u avionu i na jednom i na drugom aerodromu.
aerodromu, jer nama je prosto neverovatno da toliko medijski bude nešto propraćeno, odnosno osoba čija je bezbednost ugrožena i zapravo može da bude na meti i u istom trenutku kada se pojavi na javnom prostoru. Tako je, samo što su svi ti koji su eventualno držali ili ga drže na nišanu, nisu hteli i nisu smeli da riskiraju u ovom trenutku, jer znali su da bi se to ispratilo na adekvatan način od strane nadležnih organa, jer kao što sam i rekao, policija ništa ne prepušta slučaju, avion je možda delovalo prividno, ali tako da je pun nekog civilnog, ili tako, putnika i ostalog, ali nije to baš bilo tako. Znači, ja sam siguran da je, ne daj Bože, došlo do neke bezbednosno rizične situacije. Videli biste vrlo brzo da bi ti obični putnici vrlo lako prerasli, ili tako, u vrlo obučene pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova. Malo prije smo vidjeli snimak Luke po dolasku na beogradski aerodrom i taj pogled koji on upućuje ljudima koji se nalaze u njegovoj blizini. Šta taj pogled govori? Nekako se čini kao da on možda i on pomalo strahuje šta bi moglo da se dešava ovih dana u Srbiji. Da li se možda on osjeća ugroženo? Pa to sigurno, mislim, govorimo o čovjeku od krvi i mesa. Znači, sigurno nije ni njemu sve jedno. Druga stvar, moramo da se stavimo u njegovu poziciju. On 10 godina nije video svoju majku, 10 godina nije bio ovde. Sigurno je tu bio kod njega pregršt raznoraznih emocija i sigurno je i njemu bilo možda s jedne strane i drago, ne možda, nego sigurno mu je bilo drago. On je to i novinarima Kurira rekao da je njemu drago što je ponovo u Srbiji, ali sigurno negde da su te emocije pomešane i određenim strahom, nesigurnosti. Ipak on 10 godina nije bio ovde, mnogo se toga izdešavalo, podzemlje se promenilo, strukture su se promenile, odnosi snaga su se promenili. Dakle, on je ipak ovde sada nekako nov. Iako nije nov, ali negde se nalazi u poziciji nekog novog igrača. Da li će se... Koga bi mogao da se plaši? Pa, znate kako, tu postoje obračun između Škaljarskog i Kavačkog klana. Mi znamo da je on bio otvoreno na strani jednog od tih klanova. Svakako, taj rivalitet nije ugašen i negde potencijalna opasnost od možda neke osvete zbog nekih ranijih dugova potencijalno postoje. Naravno, ovo su sve spekulacije, možda od ovoga nema ništa, ali negde verujem da i on razmišlja u ovom pravcu i da sigurno mu nije srce na mestu. Da li, ko tu treba najviše da strahuje? Čitali smo mnogo o tome ko se tu sa kim obračunavao i različiti su i ti nivoi njihove komunikacije i sukoba od one krvne osvete preko ubistava najbližih ljudi, pre svega mislim na njegovog rođenog brata, a onda i nekih ljudi koji su vrlo važni bili u tom njegovom kriminalnom klanu, bivšem Zemunskom. Sada kažu da, je takozvani, odnosno navodni šef Zemunskog klana, iako on negde ne postoji, ali postoje ljudi koji su delovali u okviru tog klana, pa čak ga pominju možda i za glavu Škaljarskog klana, iako su vođe i neki važni ljudi iz tog klana ubijeni u prethodnom periodu. Upravo sad je nekada, kažem, situacija kada se bira novi vođa Škaljarskog klana, jer mi znamo da je vođa ubijen, jel tako, i imamo sada, da kažem, upražnjeno radno mesto, jel tako, i onda negde dolazak Bojovića u ovoj celoj situaciji može da se tretira u upravo toj konstelaciji izbora novog šefa tog klana. U tom kontekstu možemo govoriti u kontekstu nekih budućih obračuna, ali mislim svakako da ne treba zanemariti krvnu osvetu, jer Bojoviću, što je potpuno normalno i prirodno, najveća rana je ubijstvo njegovog rođenog brata, koji pritom čovjek nije bio umešan ni u kakve kriminalne aktivnosti, živao je jedan normalan, skroman život, bio je neupadljiv momak koji nije imao apsolutno nikakve veze ni sa jednim klanom i zaista je to jedna velika porodična tragedija da na tako jedan brutalan način bude ubijen neko ko stvarno nije imao nikakav greh na duši osim što je bio njegov rođeni brat. Kako bi mogli evo da teku naredni dani njegovog boravka u Srbiji kada govorimo o bezbednosti? Pretpostavljamo da mi to
kao javnost nećemo moći da vidimo. Dakle, videli smo dva policajca, kažete, verovatno je prepun avion bio pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Kako bi naredni dani mogli da teku? Pretpostavljamo da će imati obezbeđenje, iako on, opet kažemo, slobodan čovek, ali zbog svega onoga što se dešavalo i što bi moglo da se dešava. On jeste slobodan čovek i naravno njegovu, da kažem, slobodu i nemanje nikakvog problema sa zakonom ne treba poistovećivati sa činjenicom da se radi o bezbednosno interesantnoj osobi. Dakle, svaka bezbednosno interesantna osoba se nalazi pod budnim nadzorom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, verovatno i ne samo on, nego i svi koji su sa njime blisko povezani. Mesto njegovog trenutnog boravka verovatno nećemo javno znati i ne treba da se zna, a verovatno je i to mesto strogo obezbeđeno. Tako da neće on, iako je slobodan čovek, nažalost, neće on moći da uživa privilegije slobodnog čoveka, jer njegova trenutna pozicija je takva da zbog njegove lične bezbednosti, da kažemo zbog njegovog ličnog dobra, je bolje da se ne zna nigde se nalazi, nigde se kreće, ni sa kim je u kontaktu, jer je to jedini način da se sačuva upravo njegova lična bezbednost. Kako vidite njegov boravak i ostanak u Srbiji? Eto, govorili smo o tome da nije želeo da se vrati u Srbiju, onda je zbog isteka dokumenata morao da uz taj putni list dođe ovde, verovatno će sada i dobiti dokumente. Da li očekujete da ostane u Srbiji? Ako ostane, šta očekujete da se onda dogodi? Da li moguće da budemo svedoci upravo onih kriminalnih aktivnosti i obračuna kriminalnih klanova na ulicama, kao što smo svedočili prethodnih godina, da se ponovo ta neka slika vrati na ulice Srbije, ili ako ode iz Srbije, šta onda može da se desi? Pa ja lično ne verujem da će on moći nešto drastično da promeni svoj način života. Prosto radi se o čoveku koji već ima i dovoljno godina i neke životne navike je stekao. Ne verujem da je boravak u zatvoru nešto radikalno promenio kod njega. Prosto radi se o čoveku koji je već dugi niz godina bio u kriminalu i ne znam kako bi on sad mogao, na koji način bi on mogao da živi sada, a da to nije bavljenje kriminalom. Opet, sa druge strane, ne znam koliko je izgubio kontinuitet u tom poslu. Ipak njegova, da kažem, okruženje, njemu bliskih ljudi, više ne postoji praktično. Svi njemu bliski ljudi ili su ubijeni ili se nalaze u zatvoru, tako da je njemu sada malo suženo polje delovanja. Tako da mislim čak da ne treba isključiti mogućnost da će on u jednom trenutku otići u Crnu Goru, što je to i najavljeno. I mislim da će svakako njegovo buduće delovanje biti na relaciji Srbija-Crna Gora, a vidjet ćemo da li će se ponovo aktivirati u tom svetu kriminala ili će se možda opredeliti za neki mirniji način života. Ako ode za Crnu Goru, kao što kažete, verovatno, pretpostavljam da i vi mislite da će nastaviti delovanje u okviru kriminalne grupe Škaljarci. Upravo to, radi povezivanja sa Škaljarcima, možda postavljanja na mestu nekog budućeg lidera tog klana, ali to je sad sve, kažem, na nivou nekih hipoteza, pretpostavki, tako je. Koliko je onda Srbiji u interesu da on ostane ovde, a koliko zapravo da ga prepređe u neku drugu državu? U najboljem interesu svih nas bi bilo da se on sada u potpunosti povuče iz tog kriminala, da počne da živi nekim normalnim životom. Što ste malo pre rekli da smatrate da je prilično nemoguće. Vrlo, vrlo teško sprovodivo, jer obično svi ti ljudi koji su, da kažem, od rane mladosti u tom poslu, uglavnom i ostaju u tom poslu do kraja života, jer prosto to je u nekim krivično-pravnim teorijama, vi imate ljude kojima je kriminal profesija. Znači, kao što ste vi novinari, ne znam ja, profesor na fakultetu, njemu je profesija da se bavi kriminalom i on prosto ne ume i ne želi da radi ništa drugo. Ali, kažem, ako bismo sad govorili o nekoj idealnoj situaciji, ta idealna situacija bi bila da on izađe iz ovog kriminalnog posla i da nemamo neku radikalizaciju na nivou našeg podzemlja. I to bi bilo idealno, ali koliko je izvodljivo, vidjet ćemo. Da, to je skoro pa nemoguće. Ljudi koji su u tom svetu, ostaju u tom svetu. A da li je ostaju u tom svetu i za sve ovo vreme, tih 10 godina koje je proveo u Španiji, u zatvoru? Znamo da mnogi pripadnici kriminalnih grupa i organizacija, iako borave i služaju svoju kaznu u zatvoru, zapravo deluju i iz zatvora. Da li imate te informacije da je možda i bio na relaciji i u kontaktu sa ljudima iz njegovog najbližeg tog kriminalnog okruženja? Pa verujem da jeste bio i verujem da je na neki način sa njima održao
produžavao kontakt, jer koliko god je zatvor dobro obezbeđen i koliko god tu postoji neka stroga kontrola upotrebe nekih, ne znam, telefonskih uređaja ili prenosa informacija, do toga neminovno dolazi. Tako da ipak radi se o jednom čovjeku koji nije, što se kaže narodski, tikva bez korena. Radi se o jednom vrlo ozbiljnom čovjeku koji ne vjerujem da je presekao sve kontakte i naravno vjerujem da su oni nalazili načina, ti njegovi ili da saradnici, da su nalazili načina kako da mu makar dostavljaju te neke bitne informacije. Tako da od toga mnogo i zavisi njegovo dalje ponašanje. Ako on ima neke informacije i ako raspolaže sa nekim konkretnim činjenicama, on će vjerovatno onda i nastaviti u pravcu nekog novog delovanja. To mnogo zavisi. Zavisi koliki će mu biti taj period adaptacije. Jer ipak 10 godina to je jedna cela decenija. Nije to mali period kad vi niste u nekoj sredini, u nekom poslu 10 godina, to je jedan veliki diskontinuitet. Pa šta mislite, kako bi mogao da izgleda taj period adaptacije za njega? Period adaptacije je svakako povezivanje sa pripadnicima njegovog klana kojim po nekim navodima, ali tako pripada, i potom dalje aktiviranje u smislu davanja informacije, jer on sigurno neće biti puki izvršilac. On ako se ponovo etablira u svetu kriminala, on može biti samo na nekoj rukovodećoj poziciji, liderskoj poziciji, i od njega će se očekivati, a verovatno i pripadnici klana već i sada u ovom momentu očekuju da od njega dobiju instrukcije za dalje delovanje. A da li državne službe bezbednosti, MUP i ostale zapravo negde očekuju sada i od Luke Bojovića neki vid saradnje, nekog oblika saradnje, zarad nekih informacija, rasvetljavanja nekih ubistava i kriminalnih radnji iz prošlosti? Da li verujete da i to može da se desi? To može biti samo stvar neke trgovine između njih, jer Luki Bojoviću verujem da je interes da ostane slobodan čovek i da se njegov status trenutni ne menja, a mi znamo da verovatno on raspolaže velikim brojem značajnih informacija. Mislim svakako da bi našim organima i tužilaštvu i policiji i pravosuđu bilo u interesu da te informacije sazna. I mislim da bi zaista možda ta vrsta saradnje bila najbolja po državu i državne organe. A upravo u zavisnosti od njegovog daljeg, da kažem, opredeljenja, čime će se u životu baviti i da li će nastaviti starim putem ili će možda otići na neke druge mirnije vode, zavisi će i njegova odluka da li će ili neće sarađivati sa tim organima. A šta bi dobio Luka Bojović ukoliko bi pristao da sarađuje sa državnim službama bezbednosti? Šta je tu korist države? Svakako znamo šta je. Šta je korist jednog Luke Bojovića? Njegova korist je jedna sigurnost, jedna bezbednost da može da dočeka starost u nekom miru, u nekoj, da kažemo, izvesnijoj situaciji, a ne ovako da se osvrće oko sebe i da gleda da li je možda na meti nekog snajpera ili možda nekog ko će ga napasti i ubiti. Da li je onda dobro što se on prati evo ovih dana, nedelja, koliko već bude boravio u Srbiji, trenutno iz drugog razloga se prati, ali da bi se predvideli možda neki njegovi koraci i šta bi mogao to da preduzme u budućnosti, onda pretpostavljam da je dobro što se prati. Pa nije razlog praćenja samo njegova bezbednost, naravno primarno jeste, ali u nekom, da kažem, sekundarnom smislu prati se upravo i zbog toga što je bitno da se utvrdi s kime je u kontaktu, ko dolazi kod njega, kod koga ide, jer i od toga ćemo mi imati, kad kažem mi, mislim na državu i na organe, imat ćemo neku informaciju o njegovim budućim koracima, jer neće on moći toliko baš vešto da se prikriva, pogotovo što se nalazi pod danonoćnim nadzorom. Nadzor je, kažem, iz njegovih bezbednosnih razloga, ali ne samo iz tih razloga, nego upravo i radi praćenja njegovog daljeg ponašanja. Jer opet govorimo o čovjeku koji je slobodan, koji nije krivično negde trenutno odgovoran, ali bezbednosno vrlo, vrlo interesant. Da, govorimo o tome ko sve treba da bude zabrinut povratkom Luke Bojovića u Srbiju, govorimo o obračunu kriminalnih klanova, a da li bi i neki kriminalni klanovi, kriminalci u regionu također trebalo da budu zabrinuti zbog toga što je Luka Bojović sada na slobodi? Tako je, mi imamo činjenicu da je on sarađivao i sa nekim pripadnicima iz klanova iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine. Znamo da je dolazilo do njihovih međusobnih konfrontacija, tako da ukoliko se Bojović odluči da se ponovo vrati nekim starim
starom zanatu, je li tako, možemo očekivati da će ceo ovaj prostor Balkana biti možda neka vrsta tempirane bombe, jer mi ne znamo koliko je on u ovom trenutku sposoban, koliku mašineriju da ponovo pokrene i koliko će on imati, da kažem, negde sposobnosti i moći u ovom trenutku da oko sebe okupi ljude. Jer opet kažem, njega ne vidim kao nekoga ko će lično izvršavati krivična dela. On je taj nivo odavno prevazišao. On će biti isključivo na funkciji, na poziciji nekog budućeg lidera, recimo Škaljarskog klana. Kada smo pomenuli već druge klanove, evo za kraj da nam prokomentarišete, nastavljeno je suđenje Veljku Belivuku i njegovoj kriminalnoj grupi. Šta se očekuje u nekim narednim danima? Evo mogli smo da čitamo izjave Srđana Lalića, koje su apsolutno do detalja, dakle, opisano čime se klan nekada bavio i na koji način su ubijali ljude. Dakle, da li je to nešto što je očekivano i nešto što je moglo da se predvidi i šta to očekujete u narednim danima? Pa dobili smo juče od Lalića jednu, da kažem, potpunu sliku te klanice u Ritopeku, gde zaista običnom čoveku se ledi krv u žilama kada pročita prvo kakvo je to mesto, koliko je to mesto samo po sebi negde morbidno, znači skriveno ispod nekog brda, potpuno odvojeno od očiju javnosti, sa svim onim detaljnim opisima. Dakle, toliko čovjek može na osnovu onih opisa da negde vizualizuje celokupnu tu atmosferu i to je toliko jezivo da stvarno mislim da običnom čovjeku nerazumljivo da neko zaista može takvim stvarima da se bavi. Očekujem naravno u narednom periodu nove informacije, nova saznanja koja samo mogu da nam upotpune sliku krvoločnog klana koji je zaista na jedan morbidan i potpuno neljudski način izvršavao stvarno najteža krivična dela. Prosto ne znam da li je u istoriji domaćeg kriminala zabeleženo takva jedna brutalnost u izvršenju krivičnih dela, zaista. Da, pratit ćemo i suđenje klanu Veljka Belivuka, pratit ćemo i sve što se bude dešavalo u vezi sa Lukom Bojevićem, pa ćemo izveštavati naše gledalce. Vama hvala na gostovanje na Odvojeno vreme. Hvala.